Ja sam teme komentar da dodajem u kolo. I dešava se to u sredu. A malo je pojelo. Nastavno jednom, dva crnca i klavuša razumešava. Žena, ova Baretova Kjeva, a deca? U šoku. Deca umira od smeka. Deca umira od smeka, naravno. Ne mogu da verujem. Da, deca umira od smeka. Ne može da ugasi televizor, nego udara ovako po njemu. Popio u šoku. Žena, totalno, ne mogu da verujem. I vrišti, idiote, šta je ovo, razumeš? Ovi da trčava u sobu, gleda ne mogu da verujem. Evo, udara, izvrvi kontekst sa seksom. Karalje, razumeš, od dva crnca i plavuša, kaos. Možete zamisliš ovo? Bane, šta je ono, to je strsa, što zanima? Ja nisam, žao, nisam. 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 Ja n